Veoma mi puno znači ovo poznanje koje sam dobio i to me motiviše da i dalje nastavim da se bavim sportom i nastavim to. Pa idu. Imam i vreme za školu, ali tu je za sport, imam više vremena. Moj cilj je danas da pre svega da budem odličan đak gimnazije i odličan sportista.